sve rekla, danas su se skupili u već u 9 sati, narod se skupio i građani Srbije, da pokažu ovim ovde gnjidama da su oni falsifikovani poslanici falsifikovanog parlamenta. Koliko je ljudi moglo da dođe zato što je ponedeljak i što rade ljudi i zato što su, a pre svega zato što su blokirane ulice i nisu dali ljudima da prođu. Međutim, dosta nas je bilo. Dobili su oni dobar pozdrav ovde i dobar feedback naroda, šta narod o njima misli. Ono što je sad najvažnije, to je da ne priznamo nijedno njihovo glasanje. Oni su ovde izabrani na falsifikovanim izborima kao falsifikovani, lažni, nepostojeći poslanici zato da bi se otcepilo Kosovo od Srbije, pod jedan, zato da bi se priznale Bill Gatesove letalne vakcine, to je jako bitno, i zato što će najverovatnije od septembra meseca da glasaju to da našoj deci drže maske na licu ceo dan u školama, i da ta deca udišu ugljen monoksid ceo dan, što će provocirati ishemiju mozga, odnosno nedostatak kiseonika u mozgu. Sve te ludačke, psihotične, sadističke mere svetskih satanista i globalista, ovaj parlament će verovatno izglasavati. Prema tome, ti ljudi, po mom dubokom mišljenju i vjeruju, neće trajati dugo, a završit ću samo ovim. Kao što su se popeli narcisoidno na tom izlizanom crvenom tepihu, tako će, po mom mišljenju, veoma brzo da siđu pognute glave niz taj crveni tepih. Ja ću samo podsjetiti da je pre dva veka u Francuskoj postojalo jedno vreme, to je bilo pre dva veka, a to vreme je danas u Srbiji, kada su poslanici bili isto tako arivisti, kriminalni, lažni, falsifikovani, narod ih nije interesovao, samo njihovo, izvinite na izrazu, golo dupe ih je zanimalo, a tada je francuski narod i građani nosili su masovno na reveru parče papirića zabodeno iglicom na kome je pisalo: nisam poslanik, ne tucite me. Nisam poslanik, nemojte da me pljujete. Mislite da će kod nas doći to vreme ili je došlo već? Neće doći, ono je već došlo u Srbiju. Ja njima ne želim takvu sudbinu, ali sami su je potpisali. Idemo dalje, do pobede. Čekat ćemo i Savet Evrope. Suverenisti su snaga koja dolazi u svetu. Vojska nam se polako priključuje, još su neki konformisti, još ćute, ali imamo već podatke da nekoliko generala staje na stranu naroda. To je početak. Gospođo Mila, imam zadatak da ispravim jednu grešku iz prethodnog intervjua. Pozdravite suprugu. Supruga mi je rekla, pogrešio si, nisi trebao reći srce moje nego srce naše. Hvala, pozdravite puno suprugu i sve dobro ljudi. Sve najbolje.